Evo, dugo me nije bilo jedan kratak video, pošto radim 3 smene, prvu i treću u nekoj stomatološkoj ordinaciji, a drugu ovdje u ovoj zgradi. Krpljenje. Ovdje je bio debeo sloj maltera otpao, 1,5 cm, pa sam ja uzeo to da iskrpim. Postoje 2 načina krpljenja, postoji i treći, ali nije baš pouzdano. Ova 2 su najbolja, mora da se nabacuje kleterica, a može gipsom ako je baš mnogo dubok, znači ako je iznad 2 cm, onda može se zalepi ploča, pa preko ploče, znači ukrojite ploču u ovo i preko ploče se onda radi, što je ušteda vremena. Šta sam ja uradio? Ja nisam, prvu ruku nisam snimio, prvo sam obio naravno sve, počistio šut i onda sam nabacio 1 ruku lepka. I pustio 1-2 dana, namazao podlogu, naravno obaveznu podlogu, i pustio 1-2 dana da to osuši. 3, i posle toga sam uzeo mrežicu, ne znam da li vidite, evo je ovdje, i ukrojio mrežicu i drugu ruku uradio sa mrežicom. Lepak. Ja više volim ovo. Drugi način je mašinski malter. I to vam je to. Eto. Drugi način, morao sam da izađem tamo s hodnika. Drugi način je mašinski malter. Ja ga ne volim, prvo zato što je jako prljav, drugo zato što s njim baš morate da umete da znate, da ga nabacujete, da ga lepo, i ne smete previše gusto da ga zamešate, mislim to je kod svakog materijala, ali morate lepo da ga nabacite, da ga izravnate, da imate ravnjaču, da kasnije on mora da se ima poseban alat koji se struži i tako dalje, ali eto za tih krpljenja tih velikih i dubokih rupa, to vam je to. Ja sam vam čak rekao 3 načina, ako vam je deblje od 2 cm rupa, onda gips, najbolji je lepak i mrežica, međutim lepak i mrežica recimo, oni idu do santim u vrh glave, dalje ne bi se baš zezao da idem lepak iznad, onda bi morao mašinski malter, koji jako prska i tako dalje, vrlo je prljav rad sa njim. Eto, to je to, čisto da znate, ako imate negde da je nešto da iskrpite, da znate čime i šta kako krpite. Naravno, manje rupe krpite sa, ako hoćete brže da vam osuši, sa gipsom, a ako hoćete da mislite da će da vam puca, onda se krpi sa ispunom, sa bandažira se i tako dalje i tako dalje. Ali ove velike se rade najbolje i najlakše i najkvalitetnije sa mrežicom i lepkom. I one šliceve, kad se rade struja, te šliceve dosta rade, popuni ga sve gipsom, pa ja onda prođem tu gletom i tako dalje. Ja ipak volim da tu namažem podlogu lepo, stavim mrežicu, lepak i to više neće da puca. Vremenom malter pukne, sve pukne, a mrežica i lepak ne puknu nikad. Još jednu bitnu stvar, jako bitnu stvar sam zaboravio da vam kažem, to je kada krpite tu rupu uvek barem 5 cm preklopite, znači tamo gde vam je rupa, znači preklopite preko onog zdravog dela koji niste skinuli, znači mrežicu preklapate preko tog barem 5 cm van rupe, eto tako da se izrazi. Znači da bi onaj sastav između starog i novog, to jest između iskrpljenog i neiskrpljenog, da bi sastavili sa tom mrežicom, da vam taj sastav ne bi pucao, jer najviše puca na tom sastavu, odvaja se jer su različiti materijali i tako dalje i tako dalje. Sada vam ne objašnjavam još milion. Eto još to. Svako dobro.